Denis, Lazak te sigurno nekoga da odmori od vas, sledi jedna teška utakmica, neka čuva zbog kartona. Ja sam ovim tvojim mlađim momcima rekao da se ima utisak da ste danas u prvom poluvremenu baš uživali. Uživali ste vi na terenu, uživali smo mi gore na tribinama. Pa jeste, shvatili smo utakmicu ozbiljno kao i sve prethodne. Znate i sami da smo se okliznuli kod njih u Nišu u prvom delu sezone, tako da eto, sad nismo dozvolili to. Izigrali su u prvom poluvremenu teren izvanredno pripremljen, malo je kišica, tome doprinjela, tako da lopta šest, išla je fenomenalno lopta, šest golova možda je moglo još, ali ajde, da ne preterujemo, bitna su tri boda, idemo dalje, ostala su još ta četiri finala što bi rekli i idemo dalje. Idemo dalje. Ekipa deluje dobro, dobro, Car Konstantin je protivnik takav kakav je, ali se videla igra vaša, videla se fizionomija igre, pas iz dubine, povratne lopte pred gol, tako da većina golova je pala baš po takvom šablonima. Tako je, šef radi izuzetan posao sa svojim saradnicima na treningu, mi to prihvatamo na najbolji mogući način. Eto što lepo ste rekli, vidi se sa treninga te akcije i sve to. Mislim da smo svih šest golova dali iz fenomenalnih akcija, tako da to je samo plod dobrog rada na treningu. Samo napred. Evo kraj utakmica 6-0. Denis, čestite. Hvala.